Napali mi ljudi, kakav, u što je dobro, ono, tu je Glogovac sa onim, i Cvija, naravno, ono, jeste čuješ sa Šestićem i šta ja znam, i Glogovac, znate li ko je tu, i ljudi moji, pa jeste vi normalni, ali onda ono mu. I to je stvarno dobra scena, a ja sam to tek vidio mnogo kasnije, mislim, ukapirao.